dobroveče. Ja ne pucam, ja pevam na vas. Ja pevam na vas, ja ne pucam. Pa, ranije sam mnogo više se, da kažem, nervirala, ali nekako valjda s godinama ide ta mudrost da se baš ne puca na sve i svašta. Tako da, retko kad se to dešava. Nekako uspevam da imam kontrolu nad pucanjima. Nemam uopšte problem i često me opominju zbog toga jer ja stvarno sam tip koji je ili za crveni tepih ili je homeless. Nekako ni moje lice ne trpi previše šminke i uglavnom i kada nije neka potreba ja ili neka tonirana krema ili nešto što je skroz lagano, zato što stvarno sam uvek previše našminkana i koristim svaku priliku da je koristim što manje, a ako koristim opet nešto prirodnije, nešto što nekako ipak ne upali lice. Pa hoću, nije baš da sam onako pobornik toga da se bude posvuduša i da se prihvata sve, ali tako kada je nešto vezano za lepotu ili za neke, da kažemo, stvari koje su onako, da kažem, bliske ženama, uvek ću se odazvati na takve stvari, pogotovo neke koje onako malo jače detoniraju i imaju neku veću problemu. Jako mi se sviđa, ja moram da priznam da sam je ja čula ranije, ali ne puno ranije, to je možda bilo prošle nedelje, i zaista sam se oduševila, jer nekako mislim da je ona sada u nekoj svojoj najlepšoj fazi te neke zrelosti životne, a i ove druge, i onako mi se sve ovo sada što ona radi, što ću tek izbaciti, čini kao onako što se kaže pasent cipela za njeno stopalo. Mislim da je onako konačno u nekim, da kažem, stvarima koje njoj pripadaju, u muzici koje njoj pripadaju, u tekstovima koje njoj pripadaju, neko koje je sazrelo u svakom smislu. Ja sam na vas stvari 93, da li ste to mislite zaista bolje nego jo, ja više ne znam da li se mi tešimo, samo kao pa kad dođemo do 40-ih pa se tešimo da su 40-te nove 30-te. Sve je stvar kako se vi osjećate u glavi. Mislim da kad se složiš sa onim što piše u ličnoj karti, da si tog trenutka i ostario. Tako da ja nekako se samo nosim onim kako se ja osjećam. A u kom periodu života se ti je radno složila samo sa sobom i rekla to je? Pa ne znam, ja nisam. Nikad se ne složiš sam sa sobom, uvek si u sukobu sam sa sobom. Mislim, ja i nisam ono što sam bila pre godinu dana, a kamoli pre 5 ili 10. Tako da verovatno za 5 i 10 neće biti ovo što sam sada. Uglavnom, ajde da učimo uz put i da nadograđujemo sebe, da se ispravljamo, popravljamo, da budemo bolji prema sebi, a i prema drugima, i mislim da je to nekako, da je to dobar recept. Jovana, pošto si rekla da ne znaš šta te je snašlo zbog hita Udilo moje, da li si sada oporavila i da li si spremila novu pesmu, možda drugačiju malo? Jesam, nova pesma je spremna, spot snimam sledeće nedelje, računam da bi trebalo, ako ne bude nikakvih nekih problema i poteškoća, na celom tom putu pesma izaći 4. ili 5. novembra. Ja drugačija od Udilo moje? Skroz. Skroz. Brža. Čula sam, ali to je stvarno fenomen zato što nikom suštinski neće tu pesmu, svi žele uspeh u pesme. I to je jedina i prava istina. Ja to mogu da razumem, ja znam ceo taj put nastanka te pesme i pričala sam o tome na početku. I nekad ne može da mi bude jasno kako neko pored istine kao takve može da kaže nešto drugo, ali nekada i to ume da se prenese na ovaj ili na onaj način, pa to zato i dobije neku konotaciju. Nemam ništa protiv toga, mene to ne remeti, ja idem svojim putem i stvarno nekako, u stvari što se više o tome priča, to je meni bolje. Znači, tvoja, da razjasnimo, tvoja početka je... Moja je, moram da tražim Opačiću blok i fiskalni račun, pa da mogu ovako da pokažem. A je se možda... Ne, nisam. Ne može to niko da očekuje. Svako izbaci ono što radi sa željom i nadom da će to da postane stvar koja je game changer. Niko ne uđe u taj projekat i potroši toliko novca na spotove i pesme misleći da mu je pesma onako mlada. Mislim da je... Ne da ja znam.
Ne da ja znam, ja sam samo na to pitanje odgovorila da ukoliko se nekada desi neka pesma, to baš za bilo koga. Nećemo sigurno ostati imuni na nju, ali trenutno, sada u ovom trenutku ne razmišljam o tome. Ja ne bih... Znate, dobro je stvarno, samo se Peti Jovanović, šta misliš ti, zašto toliko razinu u poslednjih godina danas? Ne znam, to je toliko pipava tema i ja mogu samo da pričam u svoje ime. Nekako mislim da ovo vreme kao takvo prosto donosi neke nove stvari sa kojima mi moramo da se nosimo na ovaj ili na ovaj način. To su uvek strašne stvari, to su uvek preteške stvari, čak i za onog ko podnosi te papire. Jednostavno, po meni je uvek neumesno da pričam o drugima i o razlozima zašto se oni razvode. I uvek se pitam kad neko sebi da za pravo da stane ispred kamere i da priča o nečijem tuđem braku ili odnosu, odakle mu hrabrost, odakle mu ideja da uopšte ima mišljenje na tu temu. Ja ne mogu da imam mišljenje za druge pojedince, zato što ja mogu samo da pričam iz svojih cipela o iskustvima koje sam ja prošla. A za bilo koga drugog zaista nemam što da kažem, jer su to onako, ispred svega toga su deca koja isto ovo mogu da gledaju. Ne bih volila da budemo kidač ničije tuge, niti bilo čega, tako da, eto, to je moj odgovor. Dobro, vraćamo se nekom najgore vreme za estradu. Ne znam da si ispratila početkom leta, mnogi klubovi su najavili da više neće angažovati pevača zbog previsokih cena i svega toga. Planiraš ti da se vratiš tim nastupima, jel se koncentruješ sa nekim? Kojim nastupima? Pa nastupima, baš nastupima, ti imaš učestalije nastupa svakog vikenda, ne znam, da pevaš i... Pa ja imam nastupe svakog vikenda. Baš svakog vikenda? Baš svakog vikenda i preko nedelje. I kako si zadovoljna? Kako ti misli? Kako gledaš na cijelu tu situaciju? Mnogi kolege misle da, ne znam, vlasnici klubova preteruju, mnogi su zadovoljni svojim poslom. Ja mislim da ovaj sistem ovakav kakav jeste mora se uruši. Zato što, okej, svedoci smo da je sve poskupelo, bukvalno sve, ali jasno mi je da vlasnici klubova jednostavno ne mogu da se izbore sa tolikim cenama izvođača, jer onda koliko treba da košta plaša nečega, to je prosto za naše uslove i naš standard jednostavno nije normalno. Tako da ja ne znam dokle to planira da ide gore, ili neće niko izlaziti, ili će se svi kući napiti pa izlaziti. Prosto jednostavno mora da postoji neka sistematizacija u svemu tome, jer mi smo se u istom poslu, bez obzira što smo mi pevači, a oni vlasnici klubova, to je sve jedna ta ista branša i živimo jedni od drugih. Tako da ako se to ne uruši pa ponovo izgradi, bit će takvih problema. Sad kako se to rešava, to je ipak pitanje za nekog drugog. Pa ne znam šta da mislim. Ljuba verovatno priča iz svojih cipela. Znaš, teško je se nositi, ajde da pitamo mene kad budem imala 70, kako ću se osjećati kad znam da sam na zalasku. Jednostavno, ni mi više nismo, da kažem, moja generacija, da kažem, pevača, nije generacija koja je mainstream, mainstream je nešto drugo što slušaju moje deca. Tako da, jednostavno, nosimo se sa vremenom koje dolazi i radimo posao kako znamo i umemo i prihvatamo promene. I to da se palačinka lako okrene i da danas budeš ti u centru pažnje, sutra bude neko drugi. Prosto ovaj posao je tako, tako da ja stvarno ne znam što da kažem o ljubi. Pa izgleda da jesam. Jednostavno, kad se fokusiraš na ono što radiš, samo te to zanima, uspjeh je posljedica onoga što ti dobro radiš. Znači, meni nije cilj niti važno da ja budem mainstream, ali mi je cilj i važno da ono što radim neko prepozna i zavoli, eto, mislim, tako da, ono, jednostavno, fokus na rad, da se ipak u ovom poslu nađe neka srećica, da nije samo ono kao puki rad, nego šta mene zabavlja, moram se malo i zabaviti u onome što radim, jer samo tako to i može da dopre do nekog drugog, tako da, u suštini mislim da je to jedino ispravno. Sada najviše koncentruješ oko karijere, vratila si se na velika vrata, imaš mega hit, ali ti teško sad i tu drugu pesmu predstaviti publici, publika sada tebe očekuje mnogo? Pa teško je, ali svaka pesma je svoj zaseban slot i ne treba se upoređivati sa onom prethodnom, zato što prosto jednostavno i ne treba, svaki projekat je za sebe. Prva pesma mi je pokazala da treba sa sobom prvenstveno da se konsultujem i sa onim što mene pokreće i mene radi.
ali ne mogu da kažem da mi nisu bitna, naprotiv, jako su mi bitna mišljenja mojih najbližih ljudi, mojih prijatelja koji su na ovaj ili na onaj način takođe u ovom poslu, jer oni koliko su i objektivni, toliko me i dobro poznaju i onda samim tim ipak nekada mi ne možemo biti toliko objektivni prema sebi, često se ne vidi šuma od drveta, pa su onda oni tu nekako da mi razbistre neke moje nedoumice i da mi pomogu. Jako sam im zahvalna na tome, jer bez njih ne znam kako bih ikada nešto presekla. Jovana, ti si dosta negovana žena. Kaži mi, šta misliš o estetskim korekcijama koje se danas sve više podrugavaju? Do koje mere po nekom tvom stavu bi to trebalo da ide? Pa mislim sve najbolje o estetskim korekcijama, ali ne kada idu protiv nas, kada rade protiv nas. Mislim, verovatno se oko jako brzo navikne i onda uvek hoćemo još i još i još, ali jednostavno ono, svi ličimo jedni na druge na kraju krajeva i niko više nije autentičan u tom vizualnom smislu. Ali nemam ništa protiv, ako je to nekome neka nesigurnost koja mu sutra može ozbiljno promeniti život i doneti samopouzdanje, a da se prethodno ne ugrozi zdravlje, mislim da je to to. Ajde. Da, te tvoj interijer od početka. Da, znamo se od malena, što se kaže. Nekako mislim da je Gran jednog momenta prekinuo tvoj put, ako se ne vara. Nekako su to promovisali, neko su stali. Da li misli da to možda usporilo tvoj muzički put, tvoj muzički pravac ka razvoju? I da li su se možda grešili od tebe u nekom smislu? Ne. Ne mislim. Ja sam bila u Zvezdama Granda, mi smo prekinuli ugovor obostrano. Ja sam stvarno tad bila jako mlada i verujem sada iz ovih cipela, što više sigurna sam, da da mi se nešto veće desilo u tim godinama, ja ne bih znala šta će se. Da li bi sada prekinula taj ugovor? Da ti ova pamet, one godine? Pa verovatno da bih. Jer ja sam nekako ceo svoj, da kažem, ovaj estradni život koji je imao svoje pauze, koji je bila deo nekog projekta, nekih ugovora, i sad sam prvi put, da kažem, sama u svemu tome, tako da ne bih više ni... Znači sam novac ide u tvoj den? Otprilike. Ide.